Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje predsjedništva Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Izbori su oboreni. Oborili smo ih na 1/3 biračkih mesta, 2700 biračkih mesta. Pored toga, Republička izborna komisija je, dok je pokušala da namesti ove izbore i da namesti zapisnike, propustila i rok iz člana 78 od 96 sati da proglasi rezultate izbora. I to rezultate izbora na onim biračkim mestima na kojima su izbori završeni i prihvaćeni od strane Republičke izborne komisije. Taj rok od 96 sati postoji s razlogom. Jer da tog roka nema, mogli bi i za 2 meseca i za 3 meseca da objave rezultate izbora i da na takav način završe posao. Ako ne objavite rezultate u roku 96 sati, izbori nisu uspeli i moraju da se raspišu novi. Što se tiče prigovora na 2700 biračkih mesta koje smo podneli, podneli smo ih 22. juna. Nakon toga Republička izborna komisija je u roku 48 sati, a to je ono što im nalaže zakon, donela rešenje kojim su bez obrazloženja odbili svih 2700 prigovora. Mi smo nakon toga podneli tužbu Upravnom sudu. Upravni sud polako sad odbija jednu po jednu našu, odnosno obara jedno po jedno rešenje RIK-a i mi primamo ta rešenja i RIK onda, umesto da, pošto rok im je prošao za bilo kakvo dalje rešenje, zakon kaže da u roku 48 sati moraju da reaguju na prigovor, nema drugi krug, nema treći krug. Kad Upravni sud poništi rešenje RIK-a, to u pravnom sistemu znači kao da tog rešenja nije ni bilo. Naš prigovor je od 22. Danas je evo 2. jun. Prema tome RIK ne može više da donosi bilo kakva rešenja po tom prigovoru, mora da ponovi izbore na 1/3 biračkih mesta. To kad kombinujete zajedno sa time što su propustili rok od 96 sati, to nas dovodi do toga da je jasno da izbori nisu uspeli, odnosno da će morati biti ponovljeni. Ova borba nam i dalje traje, pošto RIK je odbio da nam ta nova rešenja koja je doneo uruči. Mi smo bili u RIK-u i kazali smo dajte da uštedimo poreskim obveznicima neki novac, da ne šaljete poštom ta rešenja, nego doćemo da ih preuzmemo lično. Sekretar Skupštine je naložio RIK-u da to odbije, tako da su, kako su kazali, to poslali pošto, međutim, nigde, ni u jednoj pošti, nismo pronašli bilo kakvu dostavu ovog materijala. Ovo je jako interesantno i valja ga zabeležiti. Ono što smo u tim prigovorima tvrdili je da sadržaj džakova ne odgovara sadržaju zapisnika. To smo i dokazali na 4 džaka gde smo izvršili uvid slučajnim izborom i pronašli da u sva 4 džaka postoje tolike nepravilnosti, da u stvari očigledno da su zapisnici popunjavani po unapred odabranom scenariju i da nikakve veze sa džakovima nemaju. Dosta je bilo je kontrolisao ove izbore na 1/4 biračkih mesta. Nismo imali više kontrolora iz nekoliko razloga. Prvi je, veliki broj ljudi je bio uplašen virusom, nisu želeli da budu kontrolori na izborima. Drugi razlog je, veliki broj naših glasača je odlučio da bojkotuje ove izbore, tako da nam je bilo teško da sakupimo više kontrolora od 1/4 biračkih mesta koliko smo pokrili. Na toj 1/4 biračkih mesta smo utvrdili rezultat. Onda vlast nije imala kud, nije mogla da sastavlja zapisnike kako je padne na pamet, nego su morali da poštuju taj uzorak od 1/4 biračkih mesta, pa su mogli malo da varaju gore dole, recimo da nama uzmu dovoljno glasova da nas puste ispod cenzusa, što se i desilo, jel? I da pokušaju da poguraju neke druge liste preko cenzusa. Međutim, nisu mogli dalje od tog uzorka. Tako da smo kontrolom biračkih mesta u stvari pokazali da možete da oborite namere vlasti u potpunom lažiranju izbora, da Dosta je bilo nije kontrolisao ova biračka mesta, sve ove lažne liste, ove satelit liste bi u stvari ušle u Narodnu skupštinu, ovako smo i sve ostavili ispod cenzusa i mi platili cenu pošto su i nas na kraju pokrali. Juče je bilo ponovno
ponovljeno glasanje na 234 biračka mesta. Da napomene na početku, ta 234 biračka mesta nemaju nikakve veze sa prigovorima koje smo mi poslali. Na ta 234 biračka mesta imate očigledno loše, pogrešno popunjene zapisnike, zapisnike u kojima se brojevi ne slažu, a RIK kontroliše samo zapisnike. RIK ne interesuje ih sadržaj biračkog materijala. Kad smo izvršili uvid u četiri biračka mesta, pa pronašli ogroman broj neupotrebljenih listića koji nedostaju u džaku, pa smo pronašli više listića u džaku nego što je zaprimio birački odbor, pa smo pronašli džakove u kojima imate veliki broj glasova za listu 15 suverenisti koju je dosta bilo podneo, a da ih nema u zapisniku, RIK nije hteo s nama ni zapisnički to da konstatuje. Nisu hteli ništa da rade, rekli su, nas to ne interesuje, vi brojite to što imate da brojite, mi imamo zapisnik. Interesantno je da sa druge strane, na Novom Beogradu, evo još uvek traje prebrojavanje džakova, gde SNS tražio da se prebroje džakovi i to se radi pred kamerama sa vade jedan listić po jedan listić i prebrojavaju glasove. Tako da je očigledno da imamo potpuno različite aršine na dva različita mesta. Ono što je interesantno je da za medije u Srbiji ovo nije udarna vest. Ovo nije vest sa kojim se otvara dnevnik. Ovo nije vest za naslovne stranice novina. Ovo je očigledno neinteresantno da smo oborili izbore na jednoj trećini biračkih mesta i da su praktično izbori time i poništeni. E sad, na jučerašnjem glasanju smo imali nekih pokriveno petinu biračkih mesta i to zato što RIK nije dozvoljavao, doneli su ponovo uputstvo po kome su kazali ako niste imali kontrolora na prvim izborima, odnosno u prvom krugu 21. juna, ne možete imati ni u drugom, pa smo imali kontrolore na samo petini biračkih mesta. E sad, na toj petini biračkih mesta, znači negde 46 mesta smo kontrolisali, na dva od tih šest mesta su bile ogromne nepravilnosti. Na jednom mestu je naša kontrolorka otišla na pola sata zajedno sa ostalim članovima biračkog odbora koji su to radili da obiđe birače koji glasaju van biračkog mesta. Kada se vratila pola sata kasnije, bilo je dodato 200 listića. Znači, u tih pola sata je glasalo navodno 200 listića. Kad ih je naterala da prebroje birački spisak i prebroje potpise, utvrdili su da tih potpisa nema. Očigledno su nameravali da potpise dodaju naknadno. I onda na kraju tog dana, kad korigovali su to biračko mesto, međutim, ponovo su silom progurali zapisnik u kojem su dodali i tih 200 listića i zamislite na tom biračkom mestu POKS ima 105 glasova, a u prvom krugu izbora nisu imali ni 10. Tako da, očigledno je bio pokušaj nameštanja, to je jedno biračko mesto 46, na drugom biračkom mestu do 19 časova u okolini Vranja, jedno selo, je glasalo 305 ljudi. A onda u 20 časova su u zapisniku gurali da je glasalo 800. Ukupno uplašili su našu kontrolorku koja je onda napustila biračko mesto. Mi imamo razumevanja za to, veliki je pritisak, veliki je strah ljudi i ne mogu da žive sa tim, tako da je napustila to mesto. E sad, na ova 44 biračka mesta preostala, na kojima nisu uspeli da uplaše naše kontrolore, izlaznost je bila oko 21%. Na tim biračkim mestima POKS ima manje od 400 glasova. Interesantno, juče su objavili da su prešli cenzus, jedva čekamo da se objave svi zapisnici da bi videli na kraju koji je rezultat čitave ove šarade. Suština svega je da je vlast pokušala na ovim izborima da ugura veliki broj lista u Skupštinu. Dosta je bilo je svojom kontrolom to sprečio, dovoljna je bila četvrtina biračkih mesta da to sprečimo. Ono što vidimo iz svih ovih podataka, pogotovo iz ovog drugog kruga gde je izašlo samo 21%, je da se izašlo na ove izbore i da je izvršena ozbiljna kontrola svih biračkih mesta, vlast bi izgubila izbore. Ono kako stvari sad stoje, kao da je svima stalo da se ovo što pre zaboravi, da činjenica da su izbori pali nekako prođe nezapaženo, da građani i ne znaju za to i da se nekako završi čitava ova stvar, ne bi li Vučić dobio dvotrećinsku većinu u Skupštini i ne bi li uspeo da namesti to sa čime je krenuo. Dosta je bilo će koristiti sva pravna sredstva da se tome odupre i da oborimo ove izbore.
Svim kolegama iz opozicije imam jednu poruku. Ako nećete da pomognete, nemojte da odmažete. I to se odnosi i na skretanje sa teme, pokušaj da se nametnu neke druge teme. Jedina tema koja je bitna danas je izbori su oboreni na 2/3 biračkih mesta, na 1/3, pardon, biračkih mesta, 2700. Izbori su takođe, RIK je propustio rok od 96 sati iz člana 78, ovi izbori se ne mogu završiti, moraju biti proglašeni neuspelim i moramo ići na druge izbore. Nakon što završimo sa ovom borbom, možemo da razgovaramo o nekim drugim temama, međutim danas postoji samo jedna tema, DJB je oborio ove izbore. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Koje medije u pitanju? Aha, Radio Din, dobro. Pitanje za međunarodne organizacije. Nama je više nego očigledno da međunarodna zajednica koja podržava Vučića u svemu što radi, želi zajedno sa svima izgleda u Srbiji, kao da živimo u Trumanovom šou, da se ovo zatvori, da sve prođe neopaženo, i da Vučić završi ove izbore, da dobije 2/3 većinu u Skupštini i da zatvorimo ovo poglavlje. To je ono što dobijamo od svih međunarodnih faktora. Ovo je bitno za građane Srbije da znaju. Izvolite. Naša lista se zove suverenisti. To znači svoj na svome, to znači da sami moramo da uredimo sopstvenu zemlju. Vučić nema podršku celokupne međunarodne zajednice. Kao što znamo, svet prolazi kroz tektonske geopolitičke promene. Na sceni je borba između globalizma i suverenizma. Suverenisti jačaju u velikom broju zemalja na zapadu. Ne postoji više jedinstven zapad. U svakoj zemlji zapada imate borbu suverenista sa globalistima. Srbija se trenutno nalazi na strani globalizma i podrška koju Vučić dobija je od strane globalista, uključujući sve institucije međunarodne koje praktično podržavaju to. Kao što vidimo i u Americi, pokušavaju na sve načine da sruše američkog predsednika Trumpa, u Italiji pokušavaju na sve načine da unište Salvinija. Ista stvar je recimo i u Švedskoj, u Holandiji, u drugim zemljama Evrope gde se javlja suverenizam. Tako da mi moramo sami. Međutim, dešavaju se tektonske geopolitičke promene i treba da budemo deo njih. Dosta je bilo je već deo evropske grupacije suverenističkih stranaka, jedne od 8 evropskih grupacija i to su kolege sa kojima se borimo. Juče smo podneli izveštaj Savetu Evrope, da ponovim, ne Evropskoj uniji, nego Savetu Evrope, koja je panevropska institucija u kojoj je i Rusija i sve druge zemlje na evropskom kontinentu, u kome smo opisali tačno šta se desilo na izborima u Srbiji. Ova borba je maraton i valja istrajati na njoj. Izvolite. Možete da pročitate svako rešenje Upravnog suda na sajtu Upravnog suda, tako da ne moram to da vam prepričavam. Malo istraživačkog novinarstva i pročitat ćete. Upravni sud je poništio rešenje RIK-a. To pravno znači da rešenje RIK-a kao da ga nikada nije ni bilo. Što onda znači da naš prigovor 22. juna, da podvučem još jednu stvar, Upravni sud nije vratio RIK-u na ponovno odlučivanje, samo je poništio rešenje RIK-a. To za sobom onda povlači da naš prigovor 22. juna do danas nije odgovoren. A ono gde je razlika između zakona o upravnom postupku i ovog posebnog upravnog postupka po izborima je da zakon o izboru narodnih poslanika ima jednu odredbu koju nema ni jedan drugi zakon. A ona kaže, ako RIK ne odluči u roku od 48 sati, prigovor je usvojen.
To nema ni jedan drugi zakon. Tako da svi oni koji pokušavaju da interpretacijom zakona o upravnom postupku na neki način skrenu sa teme ovoga što se dešava unutar izbora, u stvari daju dezinformacije građanima. Ovaj zakon kaže, zakon o izboru narodnih poslanika, ako u roku od 48 sati od prigovora RIK ne reši, prigovor je usvojen, što znači da izbori moraju da budu ponovljeni. A to možete da pročitate iz člana, recimo, 96 i 97 zakona o izboru narodnih poslanika. Ne poziva se RIK, vi ne znate na šta se RIK poziva, zato što nova rešenja RIK-a niti vi imate, niti mi imamo. Da. U obrazloženju nema ništa od toga, RIK ne može na to da se pozove, to vam je kao da ignorišete sudsku presudu. Pročitate zakon o izboru narodnih poslanika, tamo jasno pišu ove odredbe i sad sam vam i citirao odredbu koja ne postoji ni u jednom drugom zakonu, tako da ovaj upravni postupak koji je za izbore je poseban postupak, na koji se pre svega odnosi zakon koji ga uređuje, a to je zakon o izboru narodnih poslanika, a onda i opšti zakon koji je zakon o upravnom postupku. Prema tome, propustili su rok, nema drugog kruga. A to je i logično, pošto radi se o izborima i svi ovi kratki rokovi koji postoje u zakonu o izboru narodnih poslanika su tu da bi izbori mogli da se okončaju u jednom kratkom vremenskom periodu. Alternativa bi bila da RIK donese nešto. RIK je političko telo, jel, to razumemo, nije sud, političko telo. Znači da vam političko telo nešto donese, da sud to obori, da političko telo, samo zato što ima političku volju, ponovo donese isto, pa sud obori, pa ponovo, pa to jednostavno nije dozvoljeno. Zbog toga i postoje odredbe zakona o izboru narodnih poslanika koji kaže kad sud donese rešenje, to je pravosnažno. Sud bi mogao da pošalje nazad na ponovni postupak i to bi bilo kršenje zakona, međutim sud to nije učinio. I valja znati, umeti čitati te presude suda, ne interpretirati nešto što bi se nekom svidelo ili ne bi svidelo. Zbog toga vlasti ima veliki problem, odnosno napravili smo im ogroman problem s ovim, jer ovo što smo odradili nisu očekivali. Ko što rekoh, mi koristimo sva pravna sredstva. Ono što treba da dobijemo sledeće je da primimo nova rešenja RIK-a, da bi na njih podneli ponovo 2700 žalbi Upravnom sudu. RIK nam ne dostavlja ta rešenja i ponovit ću, tražili smo od RIK-a da nam lično uruči, da zaobiđemo da šalju poštom i tako dalje, da i uštedimo neki novac poreskim obveznicima. Interesantno je da su odbili. Znači, ovo je potpuno neshvatljivo. I to je, su morali da pitaju sekretara Skupštine koji im je rekao da to vrati. Mi smo bili tu na 3 minuta da dođemo i da pokupimo ta rešenja, nisu hteli. Znači, put je pravni i mi smo sigurni da se pravnim sredstvima je moguće se odupreti svakoj samovolji, bilo koga. I da ponovim, da smo izašli na izbore i da je bila puna kontrola biračkih mesta, a DB je to tražio čak i kad smo govorili o bojkotu, dok nije bojkot srušen bio. Znači, da to mora tako da se uradi. Izgleda da, kao da se želi da Vučić završi ovo, kao da se želi da dobije dvotrećinsku skupštinu, kao da se želi da ugura satelit opoziciju i da imamo taj privid demokratije, a da mi ovde larmamo o nekim tehničkim vladama i nekim drugim stvarima od kojih naravno nema ništa. Ko će koju dobio dvotrećinsku skupštinu raditi takve stvari? Znači, neozbiljno je. Prema tome, izgleda kao da svima odgovara. Pa prvo moramo da primimo, pa onda ponovo upravni sud, znači, pa to je ponovo igranka. Izbori ne mogu biti proglašeni. Pa ne mogu biti, po zakonu ne mogu, zato što postupci nisu završeni. Vi možete pravno nasilje sprovoditi uvek, međutim, trag ostaje. I ovaj postupak će nastaviti da traje. Mogu da nam, recimo, ne uruče rešenja, da nađu izgovor. Naprimer, zatvore Beograd zbog virusa, pa ne može da se dostavi pošta, pa okače na oglasnoj tabli, naprimer, pa prođe rok da preuzmemo rešenje. Mogu svakakve gluposti da se rade. Ajde sad da ne spekulišemo o tome, očekujemo da nam uruče ta rešenja. Evo, prošlo je 2 dana, njih još uvek nema. Recimo, na moje lične, nisam ja jedini podnosio
te prigovore. Na moje tužbe ja još uvek nisam dobio nova rešenja, prošlo je dva dana. I pored ponude da i sami preuzmemo. Hvala vam. A, izvolite. Pa, website je dostajebilo.rs, možete da nas pronađete na Facebooku, takođe Dosta je bilo, na Twitteru i moj lični nalog i nalog Dosta je bilo, na YouTubeu imamo kanal gde se i kače ove konferencije za medije, a takođe mogu da prate i zvanični kanal Narodne skupštine koji ima svoj YouTube kanal preko koga se takođe prenose ove konferencije za medije. Hvala. Hvala vam.